Dakle, danas je 21. mart 2019. godine, kao što verovatno znate, 21. mart je naš rođendan. I tim povodom želim da vas obavestim da će posle biti rođendanska torta. Pa ko hoće i ko želi, neka ostane. Dakle, vi znate da su ovo scena razgovori, znate da je to sada sedma sezona i znate da se ova odvija pod naslovom 20/2, scenski prostor i pobune 50 godina kasnije. Znate takođe da je ovo druga sezona u kojoj mi imamo problemsku temu kojom se bavimo. I za večeras, dakle, pod tema, tako da kažem, tog ciklusa jeste kuća. E sad, ja sam tu napisao jedan kratak tekstić, pa ću ja da vam ga pročitam, bez obzira što mnogi znaju, a mnogi ne znaju što sam ja to napisao, jer ta pitanja koje ovde slede su pitanja za naš večerašnji razgovor, a ona su sledeća. Dakle, pojam kuća je homonim. Ta reč se odnosi na arhitektonski objekat, kao i na prostor u kome živimo. Odnosi se i na zavičaj, lični, porodični, kolektivni, ali i profesionalni. Postoje izdavačke kuće, produkcijske, pozorišne, filmske, postoje takođe i javne kuće, u svakom smislu reči. Pitanje koje se danas večešće postavljaju su da li postoji, da li može da postoji i da li je potrebno da postoji kuća kojoj pripadamo. Kuća shvaćena kao dom, kao okruženje, takođe i kao institucija. Da li može da postoji zauvek? A ako ne može da postoji zauvek, da li je to što je nekada postojalo dovoljno vredno? Posebno je važno sledeće pitanje. Da li je činjenica da je jedna kuća zaista postojala, da je bilo moguće da nastane i da je bila važna, ne samo onima kojima je pripadala, dovoljan dokaz da je moguće napraviti novu? Da li je to potrebno i kome? Dakle, to su pitanja na koje ćemo večeras pokušati da vam odgovorimo. Partner u mom večerašnjem razgovoru, naš prijatelj, kolega i član naše proširene porodice, Nenad Milošević, i naš gost, autor inserta iz filma koji smo malo čas videli, žurnal Omladine na selu Zimi iz 1967. godine u produkciji Neopanda filma, Želimir Žiljnik. Dobro, dakle, Željko, pre svega hvala ti što si došao, Neši, neću da se zahvaljujem posebno onih kod kuće. Eto, sad već, znači, ulazim u ovu temu. Ja sam, nas dvojica smo se sreli prvi put u životu sada, pre pola sata. Iako nekako ja čitav svoj život provodim, tačno reći, ne u senci, nego u svetlu onoga što su Željko i njegove kolege radile u Neopanta filmu, uz koji sam ja odrastao ovde u Novom Sadu, i ne samo u Novom Sadu, za mene je, na primjer, Jugoslovenski festival nekadašnji kratkometražnog i dokumentarnog filma bio najveći praznik na svetu, moj rođendan 18. marta, i on je dolazio odmah iza toga, i ja bih obično dobio puno para od prijatelja svojih roditelja, i nekako sam se osjećao u tom periodu života izuzetno dobro, a filmovi su na festivalu bili izvrsni. To je jedno vreme koga se svi dobro sećamo, profesor Živko Popović nas često priča o autorima toga vremena, i nekako meni je bilo važno i osjećao sam se važnim, što makar i tako što sam prijatelj sa ljudima koji u tome učestvuju, mogu da budem na neki način i sam učesnik toga što je bila jedna svetkovina Doma sindikata koja je trajala 4 dana, ako se dobro sećam, 3 takmičarska i 1, one kada su se prikazirali nagrađeni filmovi. Dakle, to je bilo vreme kada je Neoplanta film za mene, jednako kao i dom porodice Vojić, bio autentična kuća. Autentična kuća u kojoj sam se ja osjećao svoj na svome, kako se to kaže. I čudnim sticajem okolnosti, bez ikakve namere, ovaj naš večerašnji razgovor koji je planiran tamo još u oktobru, kad smo i razgovarali o tom rasporedu, pao je baš na 21. mart, na naš i na Vojin rođendan, i to je nekako koincidencija koja možda i nije slučajna. Eto, ja sam manje više rekao sve što imao da kažem večeras, pa bih ja onda voleo da zapravo Neša i Željko vode ovaj razgovor mnogo više nego ja. To ne znači, naravno, ću se ja odupreti svoje alavosti i da neću uskakati s vremena na vreme. Dakle, ono što je moje prvo pitanje, i ono je vama obojici zapravo upućeno, šta za vas ta kuća znači? Ne Neoplanta film nužno, ali i Neoplanta film, ali pre svega, Željko, za tebe šta taj pojam znači u svim relativizacijama koje je doživeo poslednjih godina i decenija? Dobro veče. Hvala na pozivu. Mislim da ni tvoj nije upućen. A da. Da vidimo. Ovde ovako. Hvala na pozivu. Ne. Da se sad čuje, ne čuje se. Uključen.
A dobro, dobro. Sad se čuje. Hvala na pozivu. Vidite, nije ništa neobično da se vodi jedan razgovor o filmu i o filmskoj produkciji na Tehničkom fakultetu, jer zapravo kinematografija je počela da, kao jedna vrsta tehničke inovacije u svakom pogledu, mislim i u pogledu baš mašine, jer filmske kamere su bile te fantastično precizne mašine, preciznije od švajcarskih satova. Zašto? Što filmska traka, ona ne prolazi u kontinuitetu kao, na primjer, magnetofonska traka. Ona prolazi, dakle, uz 24 zastajanja u svakoj sekundi. Dakle, ona kroz kameru ovako prolazi. Zrk, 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 zrk. E sad, pomislite kakvo majstorstvo je trebalo da napravi taj aparat, da traka prođe, a da se zaustavi i da bude stabilna, da možda se gleda na velikom ekranu i da prođe druga sličica, treća i četvrta, svake sekunde 24 sličice, a praktično mi te slike vidimo u kontinuitetu, takođe zbog, da kažemo, jednog tehničkog, tehničko-anatomske, jedne greške našeg oka, jer naše oko u stvari to sve vidi u kontinuitetu, ne može tako brzo da se prilagodi činjenici da, na primer, jedan korak u filmu koji traje, na primer, jedna sekunda kad me neko snima, je tako, on mora se snimiti u 24 sličice i on, kad bi ga gledali u tim sličicama, on uopšte nije u pokretu, nego prvi 24. deo sekunde ja tek dižem nogu, u drugi deo malo stavljam ovako, u treći ovako, u četvrti ovako i tek napravim taj korak i mi kao gledaoci to vidimo da kao kontinuirani ljudski pokret ili pokret neke mašine ili let ptice. Dok, na primer, psi koji imaju mnogo savršenije oko, oni uopšte ne mogu da gledaju filmove. Mislim, ove filmove koje snimljaju kroz kameru. Jer to njima deluje samo zok, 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 zok. A s druge strane, razume se, taj drugi aspekt kinematografije, to je hemija, jel da? To kada je izmišljen taj srebrni bromid i sve to. E sad, još jedna stvar, da čitavu tu našu fasciniranost prošlošću malo kod vas učinim jasnijom. Ima jedna stvar koja se uvijek zaboravlja, a to je da u vreme o kome ćemo sada mi pričati, znači to je negde sredina 60. godina, nije uopšte video bio pronađen. Nije bila, televizija je tek krenula. Nisu bile pronađene ni beta kamere, nisu ni VHS kamere bile pronađene, nisu, razume se, nije pronađena bila elektronika. Tako da sve što je bila pokretna slika u svetu, to je moralo da prođe kroz projektor, koji je takođe kao i kamera, morao da bude taj savršeni aparat koji je išao tako zrk, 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 zrk. I to je moglo da se gleda samo u bioskopima, jer i tada je projekciona aparatura koštala otprilike 300.000 evra. Dakle, to je bila jedna od skupih mašina. Koštala je skoro kao Rolls Royce. A i kamere, najjeftinije kamere, 35-ice, su koštale 250.000 evra, ali su one smatrane jeftinije, ne mogu da snimaju ton. A one kamere koje su snimale ton, one su koštale 800.000. Znači, a mi smo imali, recimo, u Srbiji možda ukupno jedno 15-ak kamera ukupno. Najviše su imale filmske novosti, zato što su pravile... I sad vidite, filmovi su bili zagušeni totalno sa publikom i danas mi malo mitomanski govorimo da je to zbog toga što su filmovi bili daleko kvalitetniji i da je bilo fantastičnih reditelja. Ali nije samo to. Bilo je jedno i drugo, ali je nešto drugo. Nešto je drugo bilo. Mi smo gledali filmove ne samo zbog tih bravura u stilu i glumačkih bravura i glumačkih velikih zvezda, nego i zbog činjenice da su nam filmovi bili jedan od retkih prozora u svet. Znači, prvi put smo mi videli Pariz i New York na filmskom platnu, nezavisno od Belmondove priče, mislim, u filmu Do posljednjeg daha. Mi smo gledali te bulevare, mi smo gledali te kafiće,
mi smo gledali Marlon Branda u Njujorku, ne znam, u filmu Elija Kazan, Tramvaj zvani želja, ali nismo mi znali za tog Marlona Branda, on je bio neko novo, mlado lice, mi smo gledali kako je gledali dokove Njujorka, razumete? Tako da smo mi hrlili u bioskop da vidimo svet. I znajte da niste vi danas lišeni gledanja pokretnih slika u odnosu na prošlu generaciju. Obrnuto, vi danas pokretne slike gledate svaki dan 50 puta više nego što smo mi ono vreme gledali. Vi se informišete preko telefona, preko tableta, preko kompjutera. Vi ne imate pojma u kakvom svetu za nas informacione slobode vi živite, mislim, na globalnom nivou dok se ne ukine internet, a i to će možda se desiti. E sad vi, u toj atmosferi, recimo, ja sam kao možda 25-godišnjak, 24 godine, sam imao, mi svi najmlađi u to vreme da bi došli do vrata neke kinematografske kuće, smo morali u stvari, pored koji je išao na akademiju, pored akademije, ali takođe na neki način da pokažemo nešto u praksi. Jer, kao što sam malo pre rekao, pravljenje filma je spojeno sa zapravo dve veštine. Jedna veština je ta neka sposobnost da se artikuliše priča u slikama, ali druga veština je u stvari ta spremnost da se uče te komplikovane alatke. Znate, znači, filmadžije su bile više tretirani kao majstori, a manje kao umetnici. E sad, da bi vi to naučili, vi niste mogli samo prođeti kroz akademiju, jer, mislim, to ne mora bude praksa. Tu imate raznoraznih, fantastično važnih predmeta od psihologije, estetike i, ne znam, istorije umetnosti, ali da bi se prolazilo kroz praksu u ono vreme, kad su te kamere, a naročito traka bila beskrajno skupa, mi smo imali samo jednu malu nišu koja se zvala kinoklubovi. Znači, po svim većim gradovima, pa i u Novom Sadu, je postao kinoklub i ti kinoklubovi, oni su snimali na nekoj uzenoj traci koja nije mogla da ide u bioskop, to je bila 8-milimetarska traka i koja je bila relativno jeftina, u smislu za današnjih, recimo, 10 evra si ti mogao da kupiš traku da napraviš 3 minuta film i još da ti bude plaćeno razvijanje u laboratoriji, dok recimo 10 minuta 35-milimetarske trake, kao što je ovo pače filma ovde išlo na 35-milimetarskoj traci, to je 10 minuta je bilo 300 metara, svaki metar je koštao najmanje 5 dolara i danas košta najmanje 5 dolara, materijal, onda je razvijanje bilo najmanje 1 dolar i pravljenje radne kopije, kao pravljenje fotografije sa negativa, je bilo još 1 dolar. Znači, pravljenje jednog kratkometražnog filma, da bi mi, nas dvojica, trojica, odlučili, idemo da napravimo jedan 10-minutni film, to bi značilo, pre nego što počnemo da snimamo, moramo da nađemo neki izvor, da kažemo, tih mašina i materijala u vrednosti od otprilike današnjih 20.000 evra. E sad, to nije moglo da se radi bez, kao što je profesor pomenuo, Neoplanta film i razne druge filmske kuće. U to vreme su filmske kuće bile neke registrovane da rade kratkometražne filmove, kao što su recimo ta Neoplanta film, ovde u Beogradu Dunav film, u Zagrebu Zagreb film, u Sutjeska u Sarajevu i tako dalje. I to su bile kuće, tada smo mi to rekli, u društvenom vlasništvu. Vi ćete reći, pa to je bilo čista državna stvar. Nije bila čista državna stvar u tom smislu, prvo, što mi filmski radnici, to je bila razlika našeg sistema od takozvanog državnog socijalizma Mađarske, ne znam, Rumunije, Sovjetskog savjeza, mi nismo bili zaposleni, mi smo bili slobodnjaci. Kao što su slobodnjaci bili, recimo, i scenografi, kao što su slobodnjaci bili snimatelji, kao što su slobodnjaci u jednom procentu bili glumci koji nisu bili u pozorištu, kao što su slobodnjaci bili asistenti i tako dalje. Znači, mi smo radili po ugovoru, stvarali bi tu svoju ekipu koja
bi s jedne strane bila ili stvorena na nekoj vezi drugarstva ili sličnih ukusa, ili s druge strane vrlo često na ujedinjavanju, ajde da kažemo, nekog kreativnog potencijala. Pa bi, recimo, ja gledao da nađem nekog snimatelja koji, za koga sam video da pravi stravično ekspresivne i fascinantne slike, pa sam i radio sa tim dobrim snimateljima, recimo kao što je Miodrag Jakšić Fanđo, koji ja sam vidio kod Žike Pavlovića pravi fantastične filmove. Kad sam ga pitao šta si ti po zanimanju, on kaže šofer. Pa rekao, kako je šofer? Kaže, ja sam vozio kamione u Nemačkoj. Pa otkud si posao snimati, kaže, tamo sam zaradio, pa sam kupio 16mm kameru i svi kažu, dobro snima. Ali tako je snimao da ga je Žika Pavlović odmah uzeo, razumete? Žika Pavlović koji je bio naš najveći reditelj, mislim, sa najvećim opusom, razumete, i sa najfascinantnijim delima. E sad, vi sad kažete, znači, mi smo gledali onda na neki način da prođemo kroz praksu filmskog rada, zbog te komplikovane tehnologije, onda komplikovane logistike i činjenice da kad se snima jedan film, tu ima otprilike poslova kao kad se gradi kuća jedna. S tim što ovi veliki američki spektakli, koje mi gledamo sada u areni, oni su pod otprilike budžetima od minimalno 80 miliona dolara, češće 100, 200, 300 do 400 miliona dolara, oni su komplikovani kao kad se radi neki veliki neboder, razumete? A sad, vi znate, kad se radi kuća, to nema šanse da uradi jedan, dva ili tri čoveka, tu postoje čitave brigade raznoraznih majstora, tako i u filmu, ovi koji rade grafiku, ovi koji rade efekte, ovi koji rade scenografiju, ovi koji rade osvetljenje, razumete? Znači, vi tu imate jednu vrlo komplikovanu koordinaciju poslova, ne komplikovanu, nego jednu koordinaciju koja zahteva koncentraciju i vreme, a kod takozvanog niskog budžetskog filma, to je kao da radite neke da kažemo sad, ajde, vikendice male, jednostavne vikendice, ali opet i tada je trebalo u ekipi 20-ak ljudi. Jer znate šta, filmska traka je bila manje osetljiva na svetlo nego ova kamera elektronska. Vidite, ova elektronska kamera, ona bi sad, možda snima nas, ali vidite Nešu, on je sa tako malo svetla da na film ne bi on, na filmu on ne bi bio registrovan u ono staro vreme. Ne bi bio registrovan, nas dvojice, eventuješ. A ovi vi koji ovde sedite, vi bi bili čist mrak, razumete? Tako da, da bi se samo ovakva prostorija osvetlila, morao bi da bude, 1, 2, 3, 4, morao bi da bude četiri reflektora od 2000 vati i jedno šest reflektora od 800 vati. Znači, a to ne može da uradi jedan električar. Znači, tu je odmah i mala brigada od petro šestoro električara. Razumete? Mislim, komplikovano. Zatim kameru, vi mislite, kamera to je nosio samo snimatelj. Ne, oko kamere je bilo najmanje trojica ljudi. Prvo, jedan koji je punio kameru, to je bilo strašno komplikovano, kamera je morala da se puni u nekom mračnoj vreći. Razumete? Tako da taj koji to radi, on bi navukao vreću ovako kao neki vampir, razumete, na ruke, koja je tu bila, stavio unutra kameru, ovako zažmurio i pipao, jer je morao fantastično precizno da napravi te mašne. Znači, jedna umetnost pisanja kineskih slova. Razumete? Onda recimo oštrina. Znate, ja sad držim kameru i sad pravim švenk sa profesora, pa na vas, pa da dođe ovde. I sad ovde je otprilike 1,40 m između nas dvojice, ali vi ste sad već na 2,5 m, a vi ste malo više, možda vi ste na 2,60, a Neša je opet na 1,10 m, razumete? I sad morao da bude jedan šarfer koji je to gledao i uspevao da menja te žižne daljine objektiva. Znači, fantastičan majstor. Razume se, bilo je tu još i oni koji se bavili, na primer, postavljanjem kamera, pogotovo te normalne kamere su bile teške 60-70 kila. Tako da, znate kako, 60-70-80 kila da postavite na jedan stativ, to je moglo samo dva čoveka. A onda, kad ga postavite na stativ, mora to da bude u vode. Znači, jedna komplikacija. E sad,
E sad, šta je bila jedna dobra stvar? Kad je reč o toj Neoplanti o kojoj govorim, to je jedna novosadska filmska kuća koja je stvorena, vi ćete sad misliti, ajde, ministarstvo, ono, ili ne znam, nijam neki veliki budžeti. Ne. Desio se jedan događaj koji je nju inicirao. Događaj je bio jedna velika poplava, mislim da je bila 65. godine u Novom Sadu, koja je bila vrlo ozbiljna u tom smislu da čak i izvršno veće je bilo pod vodom, razumete. A svi ovi nasipi oko štranda su bili provaljeni i Vojvodina je jako stradala od te poplave i razume se gradska uprava i pokrajinska uprava je htela to da registruje, prvo da se ustanove štete, a onda s druge strane da se pomogne ljudima, a s treće strane da ostaje kao dokument. I pošto nije bilo filmske ekipe, svi Beograđani su radili druge stvari, bila je ta poplava verovatno i na Moravi i na drugim rekama, oni su registrovali jednu grupu iz kino kluba Novi Sad, dakle, te ljude koji su radili na ovim malim trakama, su ih registrovali kao neku, da li radnu organizaciju ili možda kao neku, recimo danas agenciju, znači dosta neformalno, da bi mogli da snimaju filmove koji će se puštati u bioskop. Jer nije kao danas to bila čisto privatna inicijativa, nego si morao da imaš pečate i tako dalje. I sad tu se skupi grupa novosadskih članova kinokluba, koji su sve bili tako vaših godina, to je bilo talentovanih ljudi i ja sam u tom kinoklubu snimio nekoliko svojih kratkometražnih filmova, ali sam onda otišao u Avalu, film naše veliko preduzeće, pa sam bio asistent, teo sam da naučim i naravno što mi je bilo interesantno, sam radio jednom filmu Ljubavni slučaj Dušana Matavejeva, gde sam u stvari naučio dosta toga što u kinoklubu vi niste mogli u pogledu tog obima posla da naučite. I u svakom slučaju ta Neoplanta je krenula sa grupom kinoklubaša. Sreću su imali da ja mislim da su oni pozvali jednog jako praktičnog, jako otvorenog zapravo glumca starijeg, Svetozara Udovičkog, koji je počeo malo da se bavi nekim poslovima organizovanja glumačkog udruženja i glumačkog i pozorišnog života, a u toj Neoplant, odnosno u kinoklubu je bilo i tih nekoliko glumaca, kao što je Borak Vojić ili kao što je Ika Bašić, koji je takođe bio glumac, i možda još neko, oni su pozvali tog Udovičkog, a Udovički je imao još jedan zanat, pored glumačke akademije, on je bio građevinski tehničar. I to je bila glavna stvar, da je on razumevao ove naše komplikacije. I u svakom slučaju, dakle, Neoplanta je krenula već, napravio dva, tri filma, a ja sam došao možda posle godinu dana i zakucao na vrata i rekao, slušaj, ja bi isto hteo da radim jedan kratak film, ako možete, oni me pitaju, pa dobro šta, pa rekao, mene bi zanimala jedna tema o kojoj vidim da nema nikakvih dokumenata ni u novinama, na televiziji, a to je kako živi moja generacija, mladića i devojaka koji su na selu, koji nisu sada, mislim, šegrti ili ne znam, ja ne spremaju se za neke gradske profesije, trgovačke i to, nego su ostali poljoprivrednici. Rekao, oni su kao na neki način u zapečku i ti tamo prisutni kažu, pa to je fantastična tema, mi smo zaboravili, a tu smo u sred mora, sela i te tradicije. I jedna stvar je jedino bila, kako da vam kažem, koju bi i vaša generacija, ako hoćete da se bavite filmom, trebala da ostavi kao živu praksu, a to je zbog skupoće tehnologije i naravno strašne skupoće tog filmskog materijala, jer kao što vam kažem, za kratki film od 300 metara, vi ste morali da imate najmanje, obično 6-7 puta materijala da bi se snimili dublovi. Znači 300 puta 7, 2000 metara. 2000 metara puta 5 dolara, to vam je već 10.000 dolara. Plus ono razvijanje u laboratoriju, to je već 20.000 dolara. I da bi na neki način bili sigurni, čak i mi početnici, šta smo mi uradili? Uzeli smo svesku ruke i olovku i onda kretali da tražimo, i kad je reč za dokumentarne filme, da ne govorimo za igranje, kretali da tražimo ambijente i učesnike.
i popisivali. Nije bilo ni fotoaparata baš na raspolaganju, šta znam. Mi smo popisivali. Ja sam krenuo po tim okolo selima. Prvo sam otišao u Bukovac, pa sam otišao u Irig, pa sam onda otišao u Krčedin, razumete, i ovaj, sa jednim jednim pitanjem, ovaj, ljudi, vas ne, nigde nema ovaj, u popodnevni, šta radite kad se zabavljate i kako provodite vreme, mene mi interesuju te priče, ti razgovori, ta atmosfera, da li se osjećate malo izdvojenim, jer vidite, socijalizam je imao ovaj, tu veliku akciju urbanizacije, ovde gde mi sedimo, u to vreme je bila močvara, bila je čista močvara, razumete? Mi smo do Štranda mogli da idemo samo jednim putem koji je bio uzdignut, svatate? Ovde se nije zalazilo. A najviši teren u ovoj okolini, to je bilo ovo, ovaj teren đačkog igrališta koji je sad dole, a on je bio u stvari na Brdašcu. Znači, bila je ogromna transformacija u toku i Novi Sad je postao univerzitetski grad i od grada od 30.000 stanovnika za 5 godina je postao grad od 150.000 stanovnika. E sad vidite, i onda smo mi, ovaj, i onda se desi jedna stvar, ja kažem sad ovim mojim kolegama, jedino što je razlika od ovoga što vi radite kad pravite kratke dokumentarne filmove, ja ne bih hteo da snimam samo sliku, a da onda naknadno neki novinar napiše tekst. Da kaže, evo ovde sad profesor sedi, jako je zabrinut kako će Žilnik ovako star uspeti da se seti nekih stvari, ali evo tu je Neša koji će mu sad pomoći, tako rekao, umesto toga ja bi to hteo da snimam tonski šta ovi ljudi pevaju, šta govore, na šta se žale, da se to i čuje. Oni kažu, tonski dokumentarac, pa kaže, tonski se rade samo igrani filmove. Pa rekao, ja bih hteo tonski. Pa kaže, ti znaš koja je to kamera? To je ona kamera koja košta skoro, ne znam, 600-700 hiljada ovaj, dolara. Zvala se, kao u Beogradu, to su bile svega tri kamere. Ovaj, dve Ari Blimp, šta znači Ari Blimp? Ariflex kamera, ova normalna koja zuji, pa ne može da se snima ton, jer znate, ta mašina zbog tog zaustavljanja, ona strašno zuji, ona zuji rrrr, ovako, razumijem, ne može da snimate ton. Ali onda, ta fabrika Ariflex i druge, one su napravile jedan veliki omotač, što je najstrašnije, od olova i od neke, tako da je kamera bila 280 kila teška, ili izgleda da olovo ne propušta zvuk. Kaže, pa mi ćemo morati da nađemo Ari Blimp. Pa ti znaš da u Beogradu ima samo dve Ari Blimp kamere, jedna je u Filmskim novostima koja ide da snima ovaj, skupštinska zasedanja i govore druga Tita, a druga je u Avala filmu kao rezervna, jer u Avala filmu je glavna ta kamera za igrane filmove, ona se zove Panavision. To je kamera koja košta i dan danas 2 miliona dolara, ali ona ne može da se kupi, ona se samo iznajmljuje. Jer ta fabrika Panavision, znajući da je to tako komplikovana mašina, a da je svaka greška užasno košta, jer vi sad napravite neku scenu sa najvećim glumcima, ne mislim, ono, Sofia Loren, ne znam, ovaj, i šta znam, i tu se napravi neka greška, tako oni daju dva svoja tehničara koji idu s kamerom. I dan danas. I u svakom slučaju, ja dobijem tu kameru, ovaj, ipak ovaj Sveta Udovički kaže, daj, moramo. Kaže, ja sam iz Mola, ti ne znaš kakvi su naši vojvođanski seljaci, šerefi, daj, napravi nešto o tome. I mi dobijemo tu kameru. E sad, Sveta kaže, znaš šta, neću ti dati veliku ekipu, morat će doći najmanja moguća. Najmanja moguća ekipa je bila 14 ljudi. 14 ljudi. A nećete verovati, sad ovo kad vam kažem, pazi, sad ja govorim o 66. godini, novembar, decembar. Magnetofon je bio ovoliko veliki. Ovako veliki. Tako da, kad smo mi krenuli po tim kućama i podrumima, mene pita, snimate, kaže, jesi ti debitant? Ja kažem, jesam. Kaže on, pa šta ti imaš, kakvu imaš ideju, kakvim ćemo stilom sada da radimo? Ja njemu kažem, on se zvao neki drug Ciga Jovanović. Neko, pošto sa tom kamerom nisu puštali koga ja izaberem, nego ovog drugog. Ja kažem, Cigo, pa znaš šta, ja bih voleo da to bude dinamično, da se kamera kreće iz jednog ćoška u drugi, ono, kaže, čoveče,
Vi ste onda zaboravili jednu stvar, vi novosađeni ste amateri. Ova kamera dinamično možda se kreće samo na šinama. Znači, morali ste tražiti i te šine. Pa rekao, daj da tražimo šine. Kaže, šine moraju da se traže 3 meseca unapred, nisu da jako zauzete. I on mi kaže, šta ćemo sad? I sad, ja pošto sam voleo da gledam filmove, kao i što svima vama, koji hoćete se baviti arhitekturom ili bilo kojom umetnošću, scenskom umetnošću, gledajte šta se ranije uradilo, da imate neke modele u glavi. Ja njemu kažem, Cigo, gledao si one ekspresionističke ruske filmove i ranije američke filmove. Krupni plan. A Ciga kaže, ti znaš, krupni plan, to je najinteresantniji pejsaž na zemljinoj kugli. Ja rekao, to je znao i Eisenstein. A Eisenstein, vi znate šta je Eisenstein bio? Arhitekta. Eisenstein je bio tehnoman, ali stvarno veliki arhitekt. I eto, mi snimamo taj film. Ove, e sad, šta sad na temu ono što vas interesuje, kako je ta kuća funkcionisala? Ona je funkcionisala na jednom principu jednog međusobnog takmičenja, a ujedno i solidarnosti, jednog osjećanja da u stvari film takođe ima jedan element kolektivnog rada, baš zato što i ljudi iza kamere, oko reditelja, snimatelj, tonski snimatelj, drugi, oni su ti neverovatno važni saradnici. I ako sa njima nisi u koordinaciji, ili ako si sa njima u nekom konfliktu, oni prvi mogu, mislim, da ti ili podmetnu nogu, ili da ti ne pomognu u onom domenu gde ti treba. A druga grupa tog kolektiva, to su ovi ljudi ispred kamere. Tako da, mi smo vrlo rano naučili jednu vrstu te tolerantnosti i saradnje, u tom smislu da ova grupa oko reditelja i kamermana, da ona je apsolutno slobodna i dobrodošla sa raznim primedbama i predlozima, ali da se to tako koordinira, da to ne ugrožava ove ispred kamere. Da ovi ispred kamere ne vide da mi imamo neke dileme, jer će onda misliti, ja, oni će nas loše snimiti. Nego bi mi uvek rekli, znate šta, vi sad uzmite pivo, popijete pivo, mi idemo neki razgovor i onda mi se dogovaramo i vrlo često vi čujete za neke ideje koje vi imate, vi čujete jako dobar dodatak ili čujete neku stvar gde se izlaže labavost te ideje. Tako da saradnici su vam, mislim, kako vam kažem, kao desna i leva ruka. A ovi učesnici ispred vas, kad snimate dokumentarni film, pa i kad snimate igrani film, oni su zapravo te osobe, te ličnosti, ali i te emotivne, kako da vam kažem, emotivni subjekti koji faktički u ime vas na ekranu govore publici. Jer vi ne kažete kad snimate neku scenu ushićenja, vi niste dole u sali da kažete radujem se, radujem se, nego vi treba tako da snimite čoveka da sala reaguje na tu radost. Ili sad imate drugu scenu da je neko totalno slomljen i u tragediji, tako da vi ne možete da kažete ja ću sad otići u sam da kuka. Znači, hoću da kažem, kao u stvari i kod zidanja kuća, mislim, ako neko omane, kuća se iskrivi, potone, prokišnjava i šta ja znam. Eto, znači, moje iskustvo je u toj Neoplanti, kao i to kratko iskustvo koje sam imao sa drugim ekipama. Ja sam bio na par snimanja i kod Žike Pavlovića. Žika je bio drugi temperament, recimo od Makaveja. Makavejev je bio jedan gejzir ideja i iznenađenja. Vrlo kreativan čovjek, ali ujedno tako i protivrečan često, što je stimulisalo ekipu, a Žika je bio, Pavlović, mnogo mirniji, racionalniji, koji je u stvari dolazio na set sa jako prostudiranom situacijom, tako da je on to uspevao i unapred do detalja
da opiše, kao recimo u nekim pozorišnim komadima, što vi imate opisane didaskalije, vrlo precizno. Tako da, i tu čovjek onda prosto vidi kako je, kao i kod svake umetnosti, sam taj postupak stvaranja, on je različit, razumete, i on zavisi i od ukusa, znate, neko, pre svega od ukusa, pre svega od toga šta čovjek osjeća kao prioritet. Mislim da na izvestan način sa tim delom komunicira javno. E sad, šta je tu u mom slučaju bilo interesantno, je što kad sam se pojavio sa ovim filmom, on je dočekan protivurečno. S jedne strane, bilo je nekih osporavanja, kao otkud to, kako sad, čak malo ima i lascivnih nekih pesama i reči, ovi naši bećarci, pa ovo i ono. Onda je bila malo je bila šokantna jedna scena, koja recimo u Beogradu na festivalu je delovala pomalo nepoznata, pošto je to vojvođanski običaj. Vi ste čuli sad, verovatno, je to sad ponovo u modi, oni oko Božića vertepi. Jeste čuli za vertepe? Znači, vertepi, to je kao jedan igrokaz nekog dela od tih biblijskih priča. Jel, ima ona biblijska priča kako su četiri cara došla da se poklone novorođenom Hristu. I izgleda da je to neka stvar koja je zapravo samo u vojvođanskom pravoslavlju se zadržala, a ja to znam iz detinjstva. E sad, kad mi to snimili sa seljacima, to je malo bilo šokantno, kao propaganda religije i tako dalje, međutim, tako je snimljeno da je s druge strane i sa jednom finom distancom i ironijom, možete to da vidite. Dakle, taj film je onda i dobro prošao, opet kod nekih žirija, znate kako, u ono vreme, pošto su ti filmovi bili toliko jako magnetični, onda su na tim festivalima, kao što kažete, na tom Beogradskom festivalu, i atmosfera bila kao na takmičenju pet najboljih evropskih klubova. Zašto? Zato što je grupa reditelja iz, recimo, Zagreba, grupa reditelja iz Beograda, grupa reditelja iz Sarajeva, oni su svake godine na svetskim festivalima dobijali bar 1 do 10 nagrada. To je kao da imate, kao da su igrači na nivou, ne znam, ovih najvećih, razumete. I tu je bilo i stranih kritičara koji su bili filmove za strane festivale. I u Neoplanti toj se stvorilo raspoloženje, bio je taj moj film i možda je bilo još nešto što je dobro prošlo, kao ajde i da mi ulazimo u ta takmičenja. Tako da sledećih nekoliko godina je napravljeno jedno, mislim, 250 filmova, to ti znaš, oko 250 filmova u tom kratkom periodu do 72. godine, znači 66. 72. godine, to je 5 godina, 5-6 godina, napravljeno 250 filmova, od kojih su jedno 15. dobili velike svetske nagrade, a najveća neka vrsta priznanja toj producentskoj kući ili tom kolektivu se desila 71. godine na tada vrlo važnom festivalu koji se zvao Oberhausenski filmski festival. Zašto je bio važan? Zato što je to bio u stvari jedini festival koji je bio otvoren za jedan susret istoka i zapada. Znači, tu su pokazivani filmovi sa Kube i filmovi iz, ne znam, Vijetnama i filmovi iz istočne Nemačke i tako da je, sa vrhunskim kritičarima. Prosto jedna stvar koja je refleks na to stanje u Nemačkoj. Nemačka posle tog poraza i tako dalje, ona se otvarala, onda je ona dala veliku slobodu tim socijaldemokratskim i umetnicima i kulturnoj politici, i taj Oberhausen, to je bio jedan radnički grad, jel da, onako baš sa metalcima, i oni su organizovali, njihov sindikat je organizovao taj festival, i Neoplanta je bila jedina filmska produkcija. Tu su se svaki dan pokazivali filmovi ispod dve zemlje, na primer Francuska i Belgija. Francuska 2 sata ili 3, Belgija 3 sata.
onda sutradan Amerika, ne znam ja, i Rusija, zatra. A jedina, jedina producentska kuća u svetu koja je dobila svoj program, to je bila ta Neoplanta film, te 71. godine sa jedno 11 kratkometražnih filmova, od kojih su 2-3 dobila i te velike svetske nagrade. Dakle, na temu sad, ovu vašu temu, da kažem, izvornu, na temu kuće, je li tako? Tu se stvarno stvorila neka atmosfera koja je ta atmosfera koja se vezuje za kuću. To je ta atmosfera prijateljstva, rođaštva i pripadnosti, a s druge strane uvek i ta atmosfera neke konkurencije. A kad je reč o samom prostoru koju je ta Neoplanta koristila, ona je prvo dobila jednu kuću gde se u Železničkoj ulici gde se nalazi onaj DDOR sada. To je bila jedna lepa, stara, novosadska, gospodska kuća u vlasništvu jednog doktora Ilića. Ali taj doktor Ilić je prosto zadržao sebi polovinu kuće, a druga polovina je bila kao što se to dešavalo posle Drugog svetskog rata, bila je dodeljena onima koji su ili u nadleštvima ili oni koji još nemaju stanove, tako da je tu dobila Neoplanta tu kuću. A onda te 71. godine kad je počela produkcija već da donosi prihode, onda se desilo da je jedan baš moj školski drug, jedan koji se zvao Đorđe Vermeš, moj školski drug, on je rešio da se preseli u Izrael i on meni javi, kaže, Želimire, znam da vi, ti radi sad u toj Neoplanti koja je ekonomski dobro stoji, ja bi da prodam dedinu kuću, deda je bio doktor u Jodnoj banji, doktor, njegov poznati doktor. I onda smo praktično od, ne od države, nego baš od filmskih prihoda kupili tu kuću, ali vidite, ta atmosfera jedne saradnje i jednog, ajde da kažem, jednog truda i borbe za uspeh i međusobnog prosto podsticanja, ona je trajala tih 4-5 godina, onda je, mislim, 70, možda druge, Udovički smenjen, jer je prosto se menjala u socijalističko vreme. Vi ste imali, kao što vidite sad, tih nekih faza velike otvorenosti u svakom pogledu, i te privredno-ekonomske otvorenosti, a onda ste imali neke faze nekog dogmatizma, jel da, što svaki jednopartijski sistem može da, jel da, uvijek generiše. Tako da se onda desila jedna druga faza od 72. jedno 5-6 godina, kada neki od tih autora, do tada i neki filmovi više nisu bili u javnosti, ali ako se bavite umetnošću, bilo pozorištom i arhitekturom ili filmom, vi morate biti spremni da je to sudbina umetnosti. Jer vidite, šta znači napraviti neko umetničko delo? Neko delo koje ima elemente umetničkog. To znači, u stvari, na neki način ući u dijalog sa vladajućom i retorikom i sistemom vrednosti. Je li tako? Ako vi ne uđete u dijalog, vi onda pravite samo neku reportažu, neki izveštaj šta se dešava. Ako vi uđete u neki dijalog, u smislu da propitujete stvari, da nešto negirate, da nešto dovodite u pitanje, je tako, to onda postaje umetničko delo. U kom smislu postaje umetničko delo? U tom smislu što onda se tu pojavljuju i ta neka pitanja koja su, kako da vam kažem, šira od tih naših uobičajenih želja za informacijom. A koja su šira pitanja? Jer to su ta metafizička pitanja, je tako, da, to su pitanja o životu i smrti, to su pitanja, jel da, o smislu, ne znam ja, ovakvog ili onakvog angažbana, to su neka pitanja da li se treba okrenuti, recimo, nekoj empatiji za drugog čoveka, ili treba biti samo egomanijak, i tako dalje, i tako dalje, i bilo da ćete naići, kao što vidite i dan danas, i u tim državama za koje smo do
prošle godine mislili da uopšte ne može da se nametne ovaj pitanje političkog intervenisanja u medije i u kulturu. Vi sad vidite recimo da američki predsjednik svakodnevno ovaj, se meša u izdavačku politiku medija od Washington Posta do CNN-a, više nego što se Brežnjev mešao u svoje vreme, što je jedan stvarno paradoks, jeli? Ali to je to, to je to. Dakle, ja sam sad jako raspričao, izvinite. To je tvoje. Željko je jako zahvalan zapravo za dijalog. Mislim, činjenica da govorimo o nečemu što se desilo pre 50 godina i da to i dan danas sve nas jako dodiruje. I ta činjenica, mislim, ja naravno nisam rođen bio tada, ali je ono što danas živimo je direktno prouzrokovano tih nekoliko, kako vi ste ih nazvali, slobodnih godina. Bukvalno se radi o 4-5 godina u kojima je nekoliko ljudi ostvarilo tu solidarnost, zapravo u okviru stvaralaštva su ostavili dela koja zrače do danas. I ta kuća koja je bukvalno 71. godine na eto, izalasku tog jednog perioda došla i otvorila možda bila jedan potencijal nečega što će biti novo i dati možda nova krila, je bila kraj tog jednog kraja. I sada je možda, ne znam kako se svaki put kada dobijemo taj neki vetar u leđa, kada ljudi koji su kreativni se okupe i kada naprave taj umetnički prodor, dijalog i propituju tu stvarnost koji okružuje, postavljaju najnormalnija pitanja koja je pre svega prirodno pitati i kroz njih produbljivati ono što jeste stvaralaštvo, kako se i zašto to zaustavi. Gde je tu sada taj neki odgovor, mislim, jako je uopšteno pitanje, ali ti ljudi su i dalje ostali tu. Većina tih ljudi je ostala u tom gradu, ali sa druge strane je, vi ste, na primjer, bili prinuđeni da odete iz Novog Sada na neki određeni period. Grupa ljudi koja je napravila tu Neoplantu tih 5 ili 6 godina je bila dovedena pred jedan izbor, da li će ostati, priznati da su pogrešili i da ne smeju više no-no, ili će otići. I ako su ostali, onda su morali da se poklone tom nečemu protiv čega je bilo prirodno zapravo i što je zapravo ovo jako lepo što je Željko rekao, da je to ta klica stvaranja. Jer to je umetnost istinska. Inače pravimo neke reportaže ili... Sličan period je vezan i za drugu liniju i samo na jednom drugom frontu. Ali je ovdje mnogo slikovitije i tačnije govoriti o njemu jer je vezan za jednu kuću. I zato je možda jako tačno tema ovog razgovora i... E sad, ne znam sad koliko je komplikovano, a sigurno jeste odgovoriti na to pitanje, ali je mi 50 godina kasnije govorimo o Neoplanti, govorimo o tom jednom trenutku kada se desio taj prelom i svako malo možemo reći da dolazimo do nekog trenutka kada neki drugi ljudi koji pokušaju da propituju stvari se sretnu sa istim tim zidom i opet dobijamo isti odgovor gde nema nastavka, nema razvoja, ne dopušta se da se taj umetnički način izražavanja, propitivanja ostvari, kako da, mislim, pitanje je da on... Zašto? Jer ti ljudi ostaju tu. I ti ljudi moraju da pognu leđa ili prosto odu. Jer prihvatiti da je ta kuća nestala je nešto što je naša realnost i sa tim se pomiriti, ali onda opet nastaviti dalje i graditi neku novu kuću koja će, sigurni smo, opet naići na taj zid i opet morati biti. Vidite, razume se, to su sad da, jako krupna pitanja i teško ih je na jednom ovakvom razgovoru sva, što bi se reklo, razmotriti.
i objasniti, ali jednu stvar hoću da vam kažem. Ja kad sam bio mlad, pa i kad sam iz te kuće morao da odem, ja sam mislio, ta naša situacija sa tim filmom koji je prilično uzleteo, ne samo u Neoplati, nego i ovim drugim produkcijama, pa je zaustavljen. Ja sam mislio, to je nešto unikatno i neću na tako nešto naići ikada. Međutim, sada, u ovim već vrlo starim godinama, mogu da vam kažem da te konflikte koje smo mi imali, pa i neke koji dalje imamo, da to nije neka stvar koja se ne dešava i na raznim krajevima sveta i u široj i u daljoj okolini. Sećam se tih godina, sam ja, na primjer, kad bi me neko pitao šta te u savremenoj filmskoj umetnosti najviše ovako, šta te najviše ponelo, ja sam tih godina, krajem 60-ih, mojim prijateljima pa i u intervjuima govorio o novom brazilskom filmu. Tu je bilo jedno 4-5 fantastičnih reditelja, jedno 15-20 filmova, jako interesantnih, ali oni su samo možda godinu, dve nakon ovog prekida u toj otvorenoj atmosferi koju smo imali, oni su takođe faktički izgubili podlogu da rade u toj njihovoj zemlji, koja je inače za kinematografiju još daleko pogodnija, jer je prosto mnogoljudna zemlja, tako da ima veliki broj publike, pa je lakše onda da se filmovi i ekonomski izdržavaju na tržištu bez ikakve potpore države i tako dalje. Tako da su ti reditelji ne samo počeli da rade po inostranstvu, često da imaju razne nedaće i muke, nego taj njihov najveći genije, koji se zove Glaube Roča, najveći genije, on je mlad i umro, tako u tuzi i nesreći. Onda, recimo, znate, to imate i u celoj istoriji umetnosti i kinematografije, jedan od tih najvećih reditelja 20. veka, koji se zove Luis Buñuel, je tako, to je jedan španski reditelj koji je počeo još 30. godina, pa u 40. godinama bio velika zvezda sa najvećim tada inovantnim i pre svega umetnički uspešnim francuskim rediteljima. On je kad je krenuo drugi svjetski rat, fašizam i leo desno, on je pobegao, on se iselio u Meksiku, pa je živeo 5-6 godine u Meksiku, tamo je radio filmove, pa se vratio u Francusku i na kraju tamo završio fantastičnu karijeru. Da ne govorimo, razumete da kad je reč o Hollywoodu, znate, Hollywood otprilike ima 2/3 autora i možda možda 60% autora, ali sigurno 2/3 tehničara koji su došli iz Evrope, koji su pobegli ili od italijanskog Mussolinijevog fašizma, ili naročito od Hitlerovog fašizma. Tako da najveći autori američkog filma, oni su jednim velikim delom iz našeg prostora. Recimo, vi ste svi gledali film Casablanca i vi svi kažete, to je uradio veliki američki reditelj Michael Curtis. A on se čovjek zove Mihalj Kertes i nikad nije naučio kako treba engleski. Mihalj Kertes. Taj Mihalj Kertes je bio 12 godina najveći američki reditelj, pre svega po prihodima na blagajni tim fantastičnim filmovima i tako dalje. Znači, hoću vam kažem, mislim, vidite i sami šta se dešava i na globalnom nivou, tako. Države su te organizacije koje su, razume se, bazirane na neki način očuvanju vladajuće klase, ali i vojne elite, tako da vidite, i ovim najmirnijim periodima vi stalno imate ratove po svetu. Očigledno da moć te vojne, pre svega industrije, ona je daleko jača od moći
moći filmske industrije i koji put kad filmska industrija uperi prstom, a često se dešava i na militarizam, a militarizam je samo jedna od stotinu grehova, je tako, moćnika, gubi se mogućnost rada. Tako da, hoću vam kažem, ako hoćete da se bavite umetničkim radom, treba da budete spremni da će biti svetlih i tamnih momenata, treba da, razume se, ja bih vam uvek preporučio da imate kofer spakovan i da budete spremni da odete, zato što, ona druga strana sveta je jako interesantna. Vi ćete vidjeti da bilo gde da odete, nije to tako nešto mnogo različito nego kod nas. Drugo, nemojte nikad padati u ovu državnu propagandu, u ralje državne propagande koja govori kao naša eks-jugoslovenska situacija, naravno naša srpska situacija, je da smo mi najnemoćniji, odnosno najnapaćeniji narod na svetu. Pazite, ja sam sreo bar jedno 5-6 naroda koji to tvrde, obično tvrde ovi manji narodi, ali imate tako divnih kultura, recimo u Gruziji. Sad, ja sam bio 3-4 puta u Gruziji, oni vole naše filmove, ja sam tamo jako dobro viđen, ali bio sam predsednik žirija, međutim, Gruzici kažu, gospodin Žirnik, vi u Srbiji imate teškoća i stradali ste i tako dalje, ali niko nije stradao kao Gruzici. Kaže, kako si? Kaže, mi smo bili carevina, relativno velika carevina, 600 godina još pre Hrista, i imaju na tu temu i neke arhitektonske ostatke i pisanje i tako dalje, ali kaže, mi smo bili baš na međi između dva sveta koje su sukobljavala. Ja kažem, i mi to kažemo. A kaže, protiv koga se svi sukobljavaju? Pa ja sad kažem tu, Austro-Ugarska, ne znam gdje ja to su. Ma kaže, to je ništa. Kaže, mi smo na međi između Grčke i Persije. I svi ti veliki ratovi, sve oni veliki Persiji, ono što učite u istoriji onih ratova koji stavljaju sad, kaže, to su preko nas prelazi. I onda pokazuju, kaže, evo pogledajte ove knjige, neke starostavne knjige, onim njihovim hieroglifama, kad smo imali 18 miliona, što je za staru predhrišćansku civilizaciju bilo ogromno mnogo, pali smo na 700.000 ljudi samo na planinama, razumijete? Tako da Gruzici kažu, mi smo strašni. Odete u Jermeniju, susedna Jermenija, oni kažu, tek smo mi stradali stranca. Tako da, nemojte tu imati neke iluzije. Mislim, evo, naše komšije i Mađari, razumijete? Sad, svi se vi kao, sad gledamo, Mađari su kao najveći hrišćani, levo, desno, ali kad vi razgovarate sa nekim mađarskim kolegama i sa nekim intelektualcima, Mađari pričaju svoju priču. Kažu, slušaj, mi smo, razumije se, pod tim Atilom došli ovde na zapad kao to divlje pleme koje je sve palilo i rušilo, i kaže da nas nije bilo, kaže, evropske velmože i feudalci ne bi ni zidali od kamena svoje kuće, to je zbog paljevine od nas Mađara. Ali kaže, onda se oni svi skupili i kaže, užasno su nas porazili u onoj velikoj bici. I kaže, ovaj naš najveći vladar koji se slavi kao Sveti Stefan, on je kao doveo Mađare, preveo u hrišćanstvo, kaže, njega su zarobile ove Italijani, Germani, levo, desno, pobili su mu stravično mnogo ljudi i kaže, sad ćemo i tebe ubiti, ako ne uspije, a sad će živi samo koji pređu u hrišćanstvo. Tako da, kaže, onda i taj Sveti Stefan pobio nekoliko desetina hiljada svog naroda koji nije hteo da ide u hrišćanstvo. Tako da, Mađari kažu, ne znate kako smo mi prepatili. Znači, hoću da kažem, pazite, istorija ljudskog roda, to je jedna serijska klanica. Serijska klanica, i tu sad nema šta. Znači, mi živimo sad prosto, kako da vam kažem, na toj planeti gde je ljudski rod tako prolazio i prošao. Ali sad gledajte, s druge strane ima tih neverovatnih promena, neočekivanih, kao recimo sad ovo trenutno što se dešava i zbog čega je i u Americi i u Evropi ta konfuzija. Trenutno se dešava prosto, je tako, jedna transformacija ekonomske sile, energije i potencijala sa tog evropskog kontinenta, koji je držao primat
jedno 250-300 godina, pre svega kad je razvio brodogradnju i kad je osvajao Afriku i Južnu Ameriku i živeo od tog bogatstva, to su sve istinite priče. Kad kažem istinite priče, recimo, ja idem sad sa svojim filmom po svetu i sad sedim u sred Amsterdama i mene počnu sad da pitaju, a vi Žilnik ništa ne kažete kako su vaši sunarodnici ubijali druge i tako dalje. Pa ja kažem, film je na drugu temu, reći ću vam i o tome, čekajte. Onda opet neko kaže, nećem ništa, čujem samo to. Onda sad ustaju iz Amsterdama ljudi i na holandskom počinju da se svađaju. A ja ovog čovjeka koji sedi pored me pitam, u čemu sad oni svađaju toliko? Ova kaže, jedan tvrdi, pusti ovog čovjeka na miru i priča o njegovim filmovima, jer naša svaka ulica u Amsterdamu je dobila ime po kapetanu koji je svoreručno ubio najmanje 10 do 15.000 ljudi, jer smo mi bili glavni u prenošenju i trgovini robovima, razumete? Mi smo ta ekonomija koja nije nastala, recimo, na pamuku i tako da, nego na trgovini robova. Kaže, pusti čoveka, govori, razumete? I mislim, tako da, šta hoću da vam kažem, znajte, ako živite u svetu, ako hoćete da gledate svet otvorenim očima, mislim, svet je jedno mesto koje je puno tih užasnih istorijskih činjenica, o tragedijama i jedino, razume se, što ima ta druga strana stvari, ima ta fantastična genijalnost i kreativnost i tehničara i pronalazača i ovi što sad pronašli ove nove informacione tehnologije i tih umetnika, tako da na kraju vi kad idete po svetu, vi ćete vidjeti da mislim, svi pokušavaju da urade nešto što će makar zaličiti na Michelangela, jer kažu, on je najveći, razumete. Znači, to traje, znate. Te genijalnosti traju i one na neki način ljude inspirišu da veruju da, recimo, i Michelangelo, koji je stvarao veličanstvena dela, on je živeo takođe u vremenu kad su masakri bili oko njega u tim gradovima, jel da? Pa je onda on s tim svojim delima na neki način prosto izražavao svoj stav o ljudskoj lepoti, ljudskoj veličini i tako da je, bez obzira što je imao prilike da gleda ne samo leševe iz bitaka, nego i leševe od tih užasnih zaraza kao što su tifusi i ne znam, sve te stvari. Dakle, jednom rečju, mislim, znajte, ono što, kad smo mladi, mi to ne znamo, život je težak. Znači, težak je život. Hajde malo da čujemo onda i publiku, da vidimo da li njima život težak i da li imaju nešto da nam kažu ovim povodom, i ćemo mi da nastavimo. Dobro, dok čekamo da čujemo da je život težak ili da je nije težak. Ja bih nešto volao da kažem na temu, kako da kažem, budućnosti. Zato što meni je, kad sam gledao drugu liniju, pa između ostalog i tebe u drugoj liniji, pre svega sećam se jedan izvanrednog izraza koji se upotrebio tada, gerontokratija. Gerontokratija je jedan pojam koji mi je ostao da mi zvoni u ušima i vidim, kako bih rekao, sa izvesnim upozoravajućim dejstvom. Na mene samog. Meni je taj film doneo jedno potpuno novo shvatanje ove sredine. Jer ja sam tako, jel, kao dečak odrastajući u sve vas i gledajući vaše filmove i prateći, ja sam doživljavao Neoplandu kao neko veličanstveno sveto mesto, bez obzira koliko je kratko dotrajalo. Ja sam identifikovao Novi Sad, između ostalog sa Neoplandom. Identifikovao sam ljude u Novom Sadu sa tim ljudima koje sam sretao, sa Mikom Antićem, sa Nikolom, sa Brankom Miloševićem, sa Borom Vojićem, sa Tobom, sa Makom i sa raznim ljudima koji su se tu pojavljivali, radili filmove, snimateljima, sećam se Duška Ninkova, sećam se organizatora Ike Bašića, Pere Čekova, raznih ljudi koji su tu bili, koji su mi se činili važnim. Činilo mi se da su svi oni nekako važni za to što se dešava i da postoji svest o tome da su važni. I da su oni sami svesni toga bili
snimatelji zvuka ili filmski bili organizatori, vozači, kablomani, sekretarice, šta god da su bili, da su deo jednog miljeja, da su deo jedne sredine, da su sami participanti u nečemu vrlo važnom i vrednom što nastaje, što ima neku težinu. I ja sam tako otišao iz Novog Sada, jel, mislim, nisam nikada da živeo, ali otišao iz Novog Sada sa jednim osjećanjem ispunjenosti. Nečem što je ovde postojalo. I onda sam posle mnogo godina došao ovde da radim, 96. I 96. sam zatekao jedan Novi Sad, koji uz svo poštovanje svih Novosađana i novosadskog prostora i svega drugog meni nije značio previše. I bio sam duboko nekako razočaran time što sam onda ima neki osjećaj ili neko osjećanje, da sam zapravo ja to sve izmislio. Da to nikad nije ni bilo. Da je to nešto što je moja dečja fantazija ili dečačka. Da je to jedna romantizacija prošlosti. Da sam identifikovao neke male događaje i neke sitnice iz života sa nekim ogromnim zapravo pokretom. Ali onda sam video pred koliko, 3 godine, 4 nešim film. Ja sam onda video rekao da je to stvarno bilo. Da ja to nisam izmislio. To se zaista desilo. To je zaista bilo i bilo je ovde. I meni je nekako važno da to kažem, meni je važno, zato sam i mislio da je dobro da razgovaramo. Neoplanta film je paradigma nečega, a ne mislim da je neoplanta tema. Neoplanta mi se čini kao prosto dokaz da je nešto bilo moguće. Da je nešto bilo moguće, da je nešto neke trajalo samo 6 godina. Ali za tih 6 godina iz te kuće su izašli značajni ljudi. Sam si govorio o tome koliko filmova je izašlo, kakve su nagrade dobijene. I Nenad govori o tome, mislim da je to nešto što je, ja mislim, ja tako osjećam i za tebe platforma, i za mene platforma. I čini mi se da jedan period, makoliko bio kratak, ako u sebi nosi autentičnu snagu, on traje za uvek. I on je za sve nas neka vrsta, ne samo što mislim da je jako važno dokaza o tome da je to nešto što je ponovo moguće, i zbog čega mislim da svima ovim ljudima treba reći, i ja želim da vam kažem, mislim, da ljudi, moguće je da se novi 6 ljudi skupi i da uradi nešto pametno i veliko i ozbiljno. Pa neka traje 6 godina, doći će neko drugi u neku drugu kuću, doći će neki drugi 6 ljudi ili 60 ili 660. Nas je ovde 100. To nešto znači, meni znači. To sam samo htio. Da. Ana, da, treba. Treba zvuk njima. Jedva. Da. Dobro, htjela sam da pitam, da li mislite da je danas lakše praviti filmove, u odnosu na ovaj period o kojem smo pričali, i u kojim aspektima, a šta je možda teže danas u svetu kinematografije? I još jedno pitanje, koji domaći autori koji trenutno rade su vam zanimljivi? Pa znate šta, prvo mislim da i danas ima nekoliko autora koji su i naši, iz Srbije, prilično zanimljivi i koji su napravili dobre filmove, jedno petoro, šestoro tih autora, sedmoro, su dobri, a imaju u okruženju tih filmova. Sad ja da vam nabrojim filmove, ali evo reću vam šta me je iznenadilo. Recimo, pre jednu godinu dana me iznenadio jedan film jednog čoveka koji je skoro mojih godina, koji se zove Rajko Grlić iz Zagreba. On je napravio onaj Ustav Republike Hrvatske. To po nekoj vrsti hrabrosti, a s druge strane i po jednoj provokativnosti i filmskom majstorstvu nije ništa lošije od onih nekadašnjih filmova ili od onog njegovog filma koji se zvao Samo jednom se ljubi. On, recimo, ima jedan beogradski reditelj koji je jako dobro propočeo, znam da se zove Mladen Đorđević, jer se gleda Mladen Đorđević, Život i smrt porno bande, koji je jedan vrlo snažan film, takođe beskompromisan. Onda, recimo, pre neki dan sam gledao jedan i drugi film ovoga Pančevca, Ognjena Glavonjića.
To je isto jedan je više filmski esej koji se zove Dubina 2, ali to je jedna stvar u jednoj važnoj temi, u jednoj prećutanoj, u jednoj temi koja se namjerno i sa velikim intenzitetom potiskuje, a jedna tema sa kojom ako se ne suočimo, mi nikad nećemo izaći, što bi se reklo, na čistinu. Onda ima jako interesantnih i dobrih dokumentarnih filmova. Jedina velika razlika između tog vremena o kome smo danas govorili i sadašnjeg vremena je u činjenici pre svega da je lepeza, svetska lepeza filmske umjetnosti je neverovatno proširena. Znači došli su celi novi kontinenti ili veliki prostori kao najproduktivniji kinematografski, da kažemo, izvori. Recimo, cela ta kineska kinematografija, pa kinematografija Južne Koreje, pa afrička kinematografija. Znači, ima mnogo više imena sada u igri nego nekada. I to je jedan od razloga što iz naše sada vrlo male zemlje sa 5 miliona stanovnika, ti filmovi su u stvari, može se reći, u jednoj jačoj konkurenciji nego onu konkurenciju sa kojom smo se mi suočavali pre 50 godina. Ali ipak kad gledam šta se dešava i pratim i kad idem po festivalima, mogu da vam kažem da je iluzija je misliti da smo 70-ih godina recimo mi bili češće i više pozivani i na prezentacije i na festivale u svetu nego danas. Apsolutno i danas jedan broj čak i tih mladih ljudi, a i nas nekoliko starijih, imamo, recimo, nećete verovati, na primjer, ja imam neku strašno široku zainteresovanu i publiku i medije, na primjer, za moje filmove u Argentini. Već sam bio 2-3 puta u Argentini, pokazali su 23 filma, igrao je u Buenos Airesu i u Mar del Plati po mjesec, dva dana. Onda, to se ne sveći, pitao sam ja Maka, jer si nekad išao u Argentinu, pa kaže, imao se jedan puta poziv sa jednim filmom. Onda recimo, u ovim socijalističkim zemljama Sovjetskog saveza, u lageru Sovjetskog saveza, su išli samo naši partizanski filmovi. Međutim, sad posljednjih 10-15 godina i u Rumuniju, i u Bugarsku, i u recimo Poljsku, i u Češku, i u Rusiju, ide dosta naših filmova, razumete. I pišu se, mislim, šta sam sada kaže, mene zovu sam Petersburg, kaže, želim li mi ćemo napraviti tvoju malu retrospektivu pre dve godine. Svoju malu retrospektivu, kaže, sa 18 filmova. I kaže, nismo imali vremena da proučimo tvoje delo, pa smo napisali samo uvodni esej 50 stranica. 50 stranica, razumete. I sad se javim u sam Petersburgu, oni kažu, vidite, mi ćemo imati uobičajenih kao 5 ovih kraćih diskusija, broj koliko su kraće diskusije, ali kažem sat jedan, a kaže imat ćemo i 3 ozbiljnije razgovore, pa koliko su ozbiljnije razgovore, 2,5 sata. I pa sede ovako, mislim, na podu. Tako da, sada da kažem, nemojte imati iluzija da su sva vrata zatvorena, ona apsolutno nisu. Drugo, nemojte imati iluzija da sad će, to što se u stvari nameće u štampi, ja svi mrze i ovako, nema šanse, pre svega, da bilo ko prati, odnosno da ove naše, naročito, užasne stvari koje su se dešavale 90-ih sa tim tragičnim ratom, gde je mnogo izgubio ljudi živote, za nas je to bolna rana još uvek otvorena,
ali svet je umeđu vremenu video još desetine tragedija, razumete? Tako da neće vas niko odmah pitati, a ti si iz Srbije, šta je bilo u Vukovaru. Nemojte imati tu iluzije. To je jedna, razume se, stvar koja ostaje, koja je pre svega naša tragedija, ali ljudi čak na mnogim mesima tako imaju te velike, recimo bio sam prošle godine u Jermeni, neočekivano, što pokaže mi iz Srbija, mi smo kao braća rođene, otkud to ne znam pojma. Sad oni počeli da pričaju sve te stvari, kao i prošli smo kroz socijalizam, imali smo u staro vreme smo takođe imali neku veliku kulturu i državu, plus stradali smo od Otomanskog carstva. Dakle, definitivno, mislim, vidite i sami po ovim statistikama kako naši mnogi odlaze sada i kvalifikovani mladi ljudi da rade u svetu, nećete biti stigmatizirani ni najmanje, pogotovo čim vam neko pogleda u dokumente i vidi da niste u vreme rata rođeni, mislim, sigurno neće ništa, što bi se reklo, naturati na glavu. Drugo, znate šta, svet je postao strašno mešovit, u smislu da jednostavno Evropa ne može da preživi bez dodatne radne snage. Dakle, nije to nikakva vrsta njihove simpatije prema strancima i prema migrantima, mada i toga ima u dobroj meri, nego jednostavno to je ta ekonomska potreba. Nema šanse, recimo, da te velike zemlje, mislim od Belgije, Švajcarske, Nemačke, sa jakim ekonomijama mogu da prežive bez ove strane radne snage, i to je normalno. Ne samo da je kod njih natalitet mali, nego svi njihovi menadžeri, oni su otišli po svetu da budu menadžeri za 50.000 evra plate, razumete? Tako ja njima i kažem, rekao, šta sad vi kukate? I Francuzi, i Nemci, Leodes. Znači, ne vode Kinezi Mercedes u Kini, razumete? I generalni direktori, 15 direktora su Nemci koji imaju te plate od 100.000 evra mesečno i tako dalje, i tako dalje. I sve banke su francuske i nemačke i tako dalje. Ja sam bio snimao film u Africi, u Gabonu, i našta sam ja ne išao. Dakle, Gabon, koja je jedna frankofonska zemlja, gde svi časovi, sve škole su na francuskom jeziku, pošto to je jezik zapravo koji im je bio kao jezik za sporazumevanje, ili inače razne delovi govore različite jezike. Ali vidite, to je zemlja sa fantastičnim rudnim blagom, od nafte do dijamanata, zlata, onda onog fantastičnog drveta, onog najboljeg drveta na svetu, šta znam, ali njihov taj narod koji završi vaše godine, koji završi školovanje, nema posla u Gabonu. Zašto? Zato što su došle te kompanije koje izvlače rudno blago. I najveći, da kažem, korisnici tog rudnog blaga više nisu Francuzi i Englezi, nego Kinezi. Ali Kinezi dođu i sa desetinama hiljada ljudi. Znači, dođu, baš bukvalno kao, sad ćemo seći te šume, i doveli smo 15.000 ljudi koji će seći šume, i to će seći šume našim testerama, i tako dalje. I sad, a ko to sve vodi? I po ministarstvu je tako Francuzi. Jer zašto su ovi završili francuske škole, što njihova elita ide pa živi u Parizu, a onda su ovi došli francuski menadžeri i to. Znači, hoću vam kažem, svet će biti, ja bih rekao, ako ne dođe sad do neke kataklizme i nekog velikog pampasa, sve će biti sve otvoreniji, jer vidite, sama ta ideja, kad je komunizam pao, tako, šta se onda desilo? Onda se desio taj trijumf Zapada koji se najpre manifestovao u tome što kaže moramo da otvorimo granice za robu. I prvih nekoliko godina vi još niste bili rođeni. Ti zapadni trgovci i menadžeri, oni su marširali kao gardisti po istočnoj Evropi, prodajući, bahateći se i tako dalje, i razume se odmah ulazeći u raznorazne korupcionaške stvari. E sad, šta se desilo? Oni su bili stvarno toliko kratkovidi, da ne kažem glupi,
da vide da će to mnogoljudne zemlje kao što su Kina, Indija iskoristiti. Kažu, otvorene granice, sad ćemo mi da uzmemo da proizvodimo, naša radna snaga je jeftinija i sad praktično nema majica i gaća u Americi da se kupi koji nisu kineski. A da ne govorimo da nema ni jednog čipa da se kupi koji nisu kineski, koji nije kineski. Razumijete? I sad sva se desilo, evo već, pazite, zaboga poslije 3-4 godine, Kina je recimo sa 7. mesta po svojoj ekonomskoj snazi, sad je izbila na prvo mesto, razumijete? I tu je, to će taj biti veliki, taj budući konflikt. I ovaj, između ostalog, ta otvorenost, nova otvorenost granica prema ljudstvu i sa Balkana je ovaj, baš zbog toga da na neki način održe taj svoj tempo ovaj, i konkurentnost u ekonomiji. Tako da, mislim, znate šta, ovaj, to je bilo uvek sudbina ovaj, manje razvijenih zemalja, odnosno na više razvijene zemlje. Mislim, znate sami kad čitate istoriju, ovaj, mnogi naši intelektualci su u svom životu veliki deo godina proveli u inostranstvu, nije to ništa loše, obrnuto, nešto ćete samo naučiti. Možda još jedno pitanje, da. Učite mi. Drugače, ja da se vratim na temu kuće. Znam da ste vi imali vašu produkcijsku kuću koja već isto je, ne možda pre 50 godina, osnovno malo manje, ali znam da već dugo i ovaj, nije aktivna, pa zanima me da li postoji mogućnost da ikad ponovo proradi i da li uopšte tako manje produkcije, da li njihov glas može se čuje. Da, to je ovaj, ta jedna situacija. Radi. Jedna situacija ovaj, koja ne može da se kaže da je sasvim identična sa obustavljanjem TR filma, ali ima nekih sličnih elemenata. Tu se ponovo umešao politički faktor. Dakle, mi smo ovaj, tu kuću koja se zvala Terafilm, ovaj, kad se pojavila privatizacija, onda su ti koji su pravili filmove u toj kući i administracija, onda su uplatili ovaj, to što je država tražila da se uplati kao akcionarsko društvo i formirano je akcionarsko društvo. Tu su bili ovi ljudi koji su radili filmove od Gorana Markovića, da ne znam, Makaveva i drugih, ovaj, i administracija, i tu smo mi krenuli da radimo. E sad, šta se tu desilo? Što je interesantno, to se desilo, ovaj, nažalost, u vreme kada je pokrajini bila ta takozvana demokratska vlast, njima kao da je zasmetalo ovaj, što ta kuća gotovo se uopšte ne oslanja ni na kakve dotacije, nego nalazimo koproducente ovaj, i radimo filmove koji dobro idu. I ovaj, oni su, kako da kažem, potpuno, pre svega amaterski, a onda nasilno, hteli da tu kuću podržave. I sad ja sam njima, to su sve mlađi ljudi, ja sam njima objašnjavao, ljudi, ne možete vi kao državni organ, kao izvršno veće, ne možete da se bavite proizvodnjom filmova, pošto je to privredna delatnost, ne možete vi da zapošljavate glumce i da birate scenarije, to će delovati kao da ste, da pravite komunizam Staljinovog tipa i nemojte se tu mešati. Međutim, izvršen je neki pritisak na pravobranilaštvo i na tužilaštvo, tako da su oni, naše akcionarsko društvo, tužili falsifikovanjem zemljišnih knjiga, falsifikovanjem ugovora o privatizaciji, falsifikovanjem naših uloga koje smo, mi smo svi dali neke ogromne pare, znam da su svi se čudili kako ćemo da skupimo to koliko se tražilo. I ovaj, i prosto su krenuli da unište kuću. E sad, pošto ti akcionari bili kao ja i još stariji, počeli su da umiru. Ovaj, sudski proces je trajao 7-8 godina. Ja sam odlazio na sud, a i ovaj,
angažovali smo Slobodana Beljanskog, jednog poznatog advokata, i razume se, na Vrhovnom sudu smo dobili taj sud. Dobili smo sud, ali su mi akcionari umeli. Ne, ali to tako ima, i sad pazite, ta kuća, evo, ona je u Futoškoj 66, ona propada, jer sad se i promenila vlast, sad svi od toga peru ruke, i to će se na kraju završiti tako što će nekom bliskom vlasti dati taj plac i on će tu izgraditi petospratnu kuću. Ono što je jedan veliki problem, u podrumima je ostalo dosta filmova, ja stalno, tu ima neki stečajni upravnik, ja njega stalno zovem, reko, čoveče, ne budi budala, tebe ćemo mi tužiti sad da uništavaš kulturnu baštinu, to je totalna idiotska stvar. Dakle, nažalost, znate šta, ne bi nama ni išlo tako loše da mi nemamo, pre svega, u našim administracijama baš vrlo, vrlo, vrlo velikih neznalica koji iz tog neznanja i nestručnosti postaju opasnost za opšte dobro. Tu je taj problem. Opasnost za opšte dobro. Oni nisu ni svesni. Oni sad i nisu svesni, recimo, da tim svim gestovima koji su, pre svega su naneli strahovite materijalne troškove države, pomislite, 8 godina je trajao sud, 8 godina. Mislim, tu su nas vijali i pravobranilaštvo i tužilaštvo i ovo i ono, znači njih jedno 15 je tu bilo na platama da bi na kraju izgubili sud. Znači, užasna stvar. E sad, najtragičnije je što je veliki deo tih privatizovanih preduzeća koji u stvari nisu bili u dogovoru sa nekim političkim ili tajkunskim elitama, oni su isto tako doživjeli sličnu sudbinu. Recimo, čuli ste za zrenjaninsko preduzeće Jugo Remedija, čuli ste za zrenjaninsko preduzeće Šinvoz, čuli ste za preduzeće, to tako isto naš Jugo Alat. Dakle, to je jedna tragedija koja je prosto uzrok, pored one ratne tragedije, uzrok tome što se mi nikako ne uspevamo da iščupamo na neki, da kažemo, prosečni nivo nekog evropskog društva. Jer, pazite, ovi naši ekonomski potencijali nisu inferiorni. Recimo, to što Vojvodina ima kao poljoprivredni potencijal, to je među najjačim potencijalima u Evropi, razumete. Nema Holandija ni bolju zemlju, ni bolju klimu. Razumete. Nema Nemačka ni bolju zemlju, ni bolju klimu, ali po prosečnim prihodima, po prosečnim prinosima su efikasniji 5 puta. Mislim, to je taj problem. Ja mislim da pitanje više nema, ostaje nam samo da se zahvalimo Željku još jedan put što je došao i što je bio sa nama. Hvala na vezi i tebi, hvala publici, naravno. Jedino, ne mogu ja da vam kažem, kad vi meni kažete hvala, da ja kažem, molim i drugi put, jer sam suviše star. Možemo. Možemo i drugi put.